Zvala sam vas zbog struju što nisu pitali. Nisu se javljali ni predsjedniku, nisu se javljali ni crkvenom odboru, nikom. Ja sam samo čula da je crkva, da je struja odsečena. A kad je to bilo? To je bilo pa ima već 2 nedelje 100%. Došli? Došli, sekli, sveštenik i on je bio valjda tu. Njega pitali, a on je 4 godine ili 5 sad tu parohija. I meni je napisao da sam ja nelegalno priključila struju u crkvi. Samo sam rekla, Bože, sačuvaj Bože. Od kad struje, ja sam samo donirala kabel. Jer taj kabel što je bio onaj star žic, jednostavno. A odakle je vezana struja? Od ovu banderu. O, tu je bilo. Odatle je vezana? Tako je. A ko je vezao? To je vezano kad je prvi put u Veliki sudol bandera ušla za struju. I od tada struje ima? I od onda je postavljeno to, ta struja u crkvi. A strujomer gde je? Tu se sigurno vidi godište neko na struju. Dobro, ko je dužan, sad pitam, a od prilike se zna, ko je dužan da plaća struju? Eparhija? Eparhija su... Ne znam, ja sam više ljudi pitala stariji, sine kaže, struja se ne plaća u crkvu. I ja sam prestala, znači, da tragam, da vidim. Dobro, i šta su vam rekli? Ništa, sad su vam rekli. Vi pomenuste sud. Dali su to na miliciju, nelegalno priključena struja, i to onda ide na sud. Ide sudskim putem. Ako hoćemo da imamo struju, 200 i nešta hiljade treba da platimo, selo sigurno, a po novom kablu 500 i nešta. Preko to može da veže temaci za rep. Ne, nema, znači do sad je sve okej bilo. Eno gore. Sve okej, da. Sve okej bilo, znači lepo kažu ljudi. Kad je uvedena struja u Veliki sudol, onda su postavili tu struju. Na crkvi. Niko nije pipao, jedino što smo menjali kava, ali onaj drugi stari, on je bio skroz go, znači žice se vide, dok padne, ubija nekog 100% dole, struje. I šta sad kad bude neki događaj, da tako kažem? Ništa, mračno, sveće. A kad su sahrane, se dolazi tu? Dolazi se, nego svaki ulazi unutra, znači nemaju šansu, u tamnu ulaze. Jer kod nas tu osim sijelica jedna gori. Nema ništa šta se troši. Nema šta se troši. Tako da ne shvaćam zbog čega. A ja bih htjela da znam samo, i to ću da kažem. Ajde. Distribucije na čega se oni greju? Na struju. 100%, a ne plaća se grejanje. Jeste sigurni? Nisam sigurna, mislim. Ali da mislim mogu. Imate pravo. Znači ja nisam 100% sigurna. Ali u distribuciji se greju na struju. To su love. A ova naša crkvica, to je ništa što se troši. To bi samo htjela da znam. Ali neću da... Vera, ja ću sve ovo da objavim. Ja sam za. Znači, ja sam vas zato zvala, zato što što kažete, to i radite. A ima drugi, oni obećaju, a posle ne smiju da objave. 2 dana nisam mogao auto da upalim. Išao sam peške, izvinjavao sam se. Ništa, to nije problem. Ja sam uvek kad se neko javi, okej. Pa moram. Tako da, zvonaru smo isto, to je obnovljeno, sad mi treba dala švabica isto, Nemica. Nije Nemica, Srbija, Nemačka. 80 eura da napravimo ovamo vrata. Aha, a tu je zvonara? Tu je zvonara, da imamo prilike... Ajde da pitam bez veze, radili. Kamo da čuje? Opa, ja umem li da udarim. Ha? Umem li da udarim. Ajde, ja to nikad nisam, samo još sam. Ja nisam. Treba dobro. Majko.